jedna vrlo značajna točka dnevnog reda je danas bila promjena plana generalne regulacije i sednica je počela zahtevom odborničke grupe Zajedno za Soko Banju da se u dnevni red uvrsti tačka podrške zahtjevima studenta i uopšte njihovim protestima. Mi smo glasili da se uvrsti ta tačka dnevnog reda. Naravno, skupštinska većina to nije prihvatila. Naravno, oni su imali svoju argumentaciju. Mi smo se odlučili da prisustvujemo sednici iz prostog razloga što želimo argumentovanom diskusijom da doprinesemo da postoji mnogo razloga za studentska nezadovoljstva i da ukažemo na propuste pre svega kada je naša lokalna samouprava u pitanju i da animiramo lokalno, to jest odgovorne ljude da pokušaju da sve ono što i oni misle da su propusti otklone kako bi naša opština bila mnogo funkcionalnija i pre svega da ne bi izazivala nezadovoljstva kod naših ljudi. Kada je plan generalne regulacije u pitanju, mislim da je potrebno izgraditi hotele u srcu Soko Banje. Mislim da je ovaj potez kod hotela Zdravljak, kako ga svi popularno u Soko Banji zovu, treba da se uredi, ali smo izričito protiv toga da se grade apartmani koji će poslužiti za prodaju i na taj način stvoriti dodatnu zaradu investitorima kako bi druge investicije opravdali kroz tu zaradu. Mislim da i previše imamo apartman hoteli, takozvane. U stvari to su zgrade gde ljudi kupuju apartmane, gde svoje ključeve daju komšijama, rođacima i tako dalje. Soko Banja nema neke velike koristi od svega toga, a nama je cilj da imamo što više gostiju, jer mnogi ljudi u Soko Banji žive od turizma. Apelovali smo, pošto nema idejnog rešenja, ne možete kvalitetno i valjano da diskutujete, date su samo neki okviri, da ima što više kongresnog prostora, jer mislim da je razvojna šansa sokobanjskog turizma i kongresni turizam. Mislim da je on jako malo zastupljen kod nas, da ima što više sportskih terena, da ima zelene površine, da investitori budu zainteresovani da kroz rad njihovih hotela u stvari imamo što više ljudi u Soko Banji kako bi i naša pijaca mogla da funkcioniše bolje, da tim ljudima sa strane naši ljudi sa sela prodaju svoje proizvode, da naši kafići, restorani i tako dalje rade što bolje, da naše izletišta budu posećenija. Znači, apelujemo da što pre se taj prostor uredi i naravno kada stave na javni uvid idejno rešenje za ceo potez, imat ćemo sigurno dosta toga da kažemo i da pokušamo da kroz naše predloge damo doprinos da to bude na zadovoljstvo pre svega građana Soko Banje i gostiju naše Soko Banje.